Kako komentarišete izjavu lidera pokreta Kreni promeni Save Manojlovića da pre skupštinske rasprave o litijumu vi morate prvo da odete u Nemačku, da se sastanete sa Olafom Šolcom i da sa njim dogovorite detalje oko toga kako će se realizovati projekat? A pogledajte s kakvim ležovima imamo posao. Sednica je trebalo da bude juče. Naš narod kaže što je tikva praznija, to je bezobraznije. Što je manje znanja i obrazovanja, to su pametniji, to sebi daju za pravo da govore i izgovaraju što je moguće više neistine i gluposti. Kad se ne viđam sa Šolcom, onda sam izolovan. Kad se viđam i sa Šolcom i sa Makronom, onda valjda moram s njima da se dogovorim nešto iza leđa svom narodu. Ja ništa ne radim iza leđa građanima Srbije i svom narodu.